senhora. Bila jednom jedna devojčica. Mnogo, mnogo dobra devojčica. I zvala se Gerda. Znate, deco, Gerda je i hrabra devojčica, jer već danima putuje prema severnom polu i traži svog druga Kaja, koga je otela snežna kraljica. Snežna kraljica! Hladna, hladna snežna kraljica. Ali čekajte, deco, ko je sad ovo? Ovo nije Gerda. Gerda je devojčica. Ona nema kljun, perje i krila. Ova crna pičurina sigurno nije Gerda. Evo je, dolazi. Ali čekajte, čekajte. Gerda je devojčica. Ona nema ovakve uši i dugačak rep. A ovo su lisica i gavra. Sada pulete
za devojčicu. Krenuli smo pravac sebe, da nađemo zlu kraljicu. Našao sam dobro društvo, Irma za devojčicu. Krenuli smo pravac sebe, da nađemo zlu kraljicu. Sve je lakše zajedno, kada nisi sam. Naći ćemo raja zna, pokažeš kim nam tam. Ne treba ti ovaj gerda, kad si samo ti. Jer ja dobro znam neko, ko nam može pomoći. E tam razu kažem, Devojčica Gerda i Irva s Jelenko u društvu novog prijatelja Gavrana nastavili svoj put prema dvorcu Snežne kraljice. Duvao je vetar severac. Vetar je duvao sve jače i jače. Vetar je duvao sve jače i jače. Gerda i Lenko i Gavran su morali čvrsto da se drže jedan za drugog, da ih vetar ne odnese. Bilo je sve hladnije i hladnije, sve mračnije i mračnije kada su ušli u jednu gustu šumu. Priča se za ovu šumu, da se u njoj kriju opaki razbojnici. Ja ne verujem u to. Deco, oni se toliko dobro kriju da ih niko nikada nije video. Thank you.
ja se vas ne bojim. Jer vi ste oni koji su sebi dozvolili da opljačkaju Deda Mraza. Deda Mraza, vi ste sramota razbojničkog roda. Nismo znali, mi smo pošteni lopovi, od Deda Mraza i dece ne bismo nikada ukrali, nikada! Nije lepo ni od koga krasti. A da mi ipak ovu dvojicu prijavimo vlasti? Hoćemo li da pozdravimo ove naše glumce jednim velikim aplauzom? Jesu zaslužili?
kaži nam kako se ti zoveš? Pavle Marković. Pavle, šta si nam to pripremio danas? Godina koja odlazi, neka i brige prođu, a umjesto njih radosti dođu. Što više ostvarenih želja i snova, donese godina nova. Ja, hvala. Evo ovaj naš drug zaslužio jedan paketić. Je li imaš ti bata ili seko? Kako ti se zove se? Silvija Marković. Ajmo i za Silviju. Hoćeš da poneseš Seko? Seko, dođi. Evo, imamo Seko. Hvala tebi puno. A ti, princezo, kako se zoveš? Ajmo ova. Sandra. A kako se prezivaš? Dragović. E pa dobro, Sandra Dragović. Šta si nam ti pripremio? Nisam baš znala da ću to pevati neku recitaciju, mogu li ti pričati? Može. Ti već stižete da mrate, da nas štikar za obraze, da nam budu kao ruže, dok pakulje svuda kruže. Jao, hvala ti. Molim te, bako, daj nam jedan paketić. Je li imaš ti bata ili seko? Bata, mali, još nema nikoli. A hoćeš li da mu daš paketić? Nije još počeo da jede slatki. Ja vidim da ste vi bili stvarno dobri ove godine. Eto zato ja moram da vam kažem da dobroj deci za pakete nije šteta obići i pola sve. Paketiće sve bez greške delio bih ja i peške. Ipak moje saonice brže jesu i od ptica. Iz daleke stare šume stižu one samo šume. Poklovi su odabrani. Lepši, bolji, slađi nego lani. U godini novoj znade vi imate lepe želje. Deda Mraz vam zato želi ljubav, zdravlje i veselje. Deco, sretna nova godina! Ja ću da zamolim baka Mrazicu da mi pomogne u čitanju. Ajde, baka. Đoković Vukaša.